Послушайте, 63-ти международни полупривремни сајам од 18 до 26 мая на Новосадском сајму. Следите велико дело добротвора капитана Миша Анастасијевича и својим прилогом. Само симпу највећи избор. Гарантован квалитет тепиха. Од вранјанских до персиских. И најважније, гарантован попуст. Kesica može vam doneti jednu od 5000 vrednih nagrada. Da li okupujem vas za novu uspomene, dobri stari voz? Novitet u svim maloprodajnim objektima noviteta, izuzetno povoljni uslovi protekih kamata. Uskoro u bioskopima. Diskont prehrane i robe široke potrošnje po najpovoljnijim cenama. Plaćanje na dve rate. Elektrotehna i Dunav Promet, Karađorđeva 71. Poveruje u dinar, vi verujte Simpu i dalje majski popust od 10-40% o svim pogodnostima za kupce u časopisu Kuća Stil. Samo dve kalorije. Dame imaju prednost. Ekskluzivni distributor za Jugoslaviju, Dibek Beograd, 222-3111. Mm-hmm.
Galeni.